Dobro večer, poštovani gledalci. Utorak je nešto iza 18.30. Vreme je za još jednu emisiju u ciklusu emisija Tražimo odgovore. Večeras ćemo odgovore potražiti od psihologa iz naših osnovnih škola u Nišu, a naravno govorit ćemo o našoj deci i o tome u kakvom su psihičkom, mentalnom stanju naša deca u odnosu na nekad, sad, da li se nešto menja. A naravno, povod ovome svakako je trenutno ova matura koja je još u toku i upis koji naši osnovci, bivši osnovci, sada maturanti osnovnih škola, očekuju upis u srednje škole. Sa mnom i sa vama su Ljiljana Tošić Radovanović, dobro, ima dva prezimena, to uvek zaboravim, i iz još jedne naše škole dolazi njena koleginica Branislava Krasić. Dobro veče i hvala vam što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Dobro veče. Ajde da krenemo sa ovim. Evo, u toku su ove radnje, da kažemo, tako ona popularno se kaže, u toku su radnje vezane za upis u srednje škole, svršenih osnovaca. Kako to ide, kakav to pritisak, svakako neki pritisak nosi na našu decu i kako je to ove godine sprovedeno s obzirom da je bilo problema? Pa, trenutno je aktuelno, znači završene su žalbe i na nivou okruga i sada se radi na konačnoj bodovnoj listi koja treba da bude gotova sutradan. Ono što predstoji kao velika aktivnost je popunjavanje liste želja. To je sad sada je to onaj pravi trenutak kada se đaci suočavaju sa realnošću. Do sada se stalno činilo pa možda i mogu, pa nekako ću proći, videću. Sada imaju zaista jednu konačnu sliku o sopstvenim postignućima, o tome kako je bilo prethodne godine na upisu što se tiče bodova i o tome kakve su tu sad nekakve realne šanse. Naravno, tu je jako veliki udeo da ih mi malo relaksiramo. Oni su sada, ovo su dani kada su najmanje realni. To je ono kada su još uvek u suočavanju sa onim što bi želeli i onim što će zaista moći shodno pokazanim rezultatima na završnom ispitu. To je kod neke dece dodatna presija. Neki se naprotiv povlače i kažu, ma dobro, upisaću jer stalno slušamo, što je nažalost istina, da ima veći broj mesta nego đaka. To nekako daje relaksativnu notu deci, što je s jedne strane odlično da nemaju dodatnu tenziju, a s druge strane nekako dovodi do apatičnosti, nezainteresovanosti, jer to jeste jedan važan trenutak, ali nikako ga ne treba posmatrati izolovano samo u ovom trenutku. Zapravo učenici osmog razreda su imali tokom čitave godine, a sigurno i u prethodnoj fazi školovanja, ali u ovoj poslednjoj naročito, rad na profesionalnoj orijentaciji gde se razgovaralo otprilike o tome, nije veliko iznenađenje koliko oni imaju bodova. Otprilike znamo kakvi su đaci, to je tu negde, naravno uvek ima neki skok i neki ekstrem koji nas malo iznenadi, nas i njih, ali to je predvidiva stvar i otprilike oni znaju koja je bodovna lista, šta mogu da upišu, pored toga što su i bodovi nekakav parametar merilo, to je svakako i ono kakve su njihove preferencije, osobine, kakvi su zahtevi posla. Ovo što pitate, ovaj drugi deo pitanja, vezano za sam tok ispita koji je imao taj pek sa matematikom, sa testom iz matematike koji je menjao stvari. I to jeste donosilo negde kod neke dece dodatnu tenziju. Kod neke dece, znate, reakcije su bile različite. Ja sam sa svojim đacima bila svakog jutra pre no da uđu u salu. Nekima je to značilo u smislu, aha, super, imam još jedan dan više. To su oni koji bi uzeli sve i na kraju da uzmu što god mogu. Neki su, jopa, neka se već jednom završi, neki su imali već uplaćeno letovanje ili neki aranžman, tako da je to bilo dodatno, negde nije bilo najpovoljnije po njih. Naravno, ja sam psiholog i volim da uvek svaku situaciju, kakva god da je ona, iskoristim kao priliku za učenje sa decom. Mi ni u životu ne možemo sve idealno da predvidimo. Čak i da koliko god dobro da isplaniramo, negde je na nama da ih u toj situaciji, aktuelno onako kako jeste, pripremimo za najbolju reakciju. Desilo se, jeste, šta ćemo sad, idemo sada da malo još to pogledamo, vežbamo i da se skoncentrišemo, idemo dalje.
Branislava, da li vi u školi pripremate decu za, ne mislim, naravno da ih pripremate iz srpske matematike kombinovani test, nego na taj pritisak koji ih očekuje? Da. I na koji način to radite? Da, mi u školi, verujem i vi, pripremamo decu i iz srpskog matematike i kombinovanog testa. Dobro. Znači, to rade sve škole, s tim što, s obzirom na to da smo mi u tom jednosmenskom radu, pa imamo, da kažem, više vremena, onda pripremamo decu tokom čitave školske godine. Jer imamo jednosmenski to slobodno... rad, da, da. To je preporuka ministarstva. To jeste preporuka ministarstva. Vi ste već prešli... Da, mi to je smo škola prešli, da, Dositej Obradović. Tako je, da, to je škola Dositej Obradović i mi smo krenuli od 1. septembra ove školske godine, a to je sada zvanično... Od koliko pre... to idete? Od 8 ujutru? Da, mi idemo od 8 ujutru i nastava se odvija regularno. Dakle, deca imaju časove koje inače imaju prema nastavnom planu svi i programu. Razlika, tako je, tako. Da. Tako da tu nema nikakvih razlika u smislu programskih razlika, znači šta deca uče isto što i u drugim školama, ali radi se o načinu organizacije, kako smo mi organizovani, a to je da radimo isključivo u jednoj smeni, časovi kreću od 8 ujutru i završavaju se shodno, znači rasporedu časova. Nakon toga deca imaju različite slobodne aktivnosti, različite sekcije i takođe imaju dodatnu nastavu, dopunsku nastavu i pripremu za polaganje završnog ispita. Tako da smo mi organizovali pripremu od 1. septembra za sve predmete koji se polažu na završnom ispitu, znači i kombinovani test i srpski i matematika. I prosto pratimo to, redovno izveštavamo roditelje na savetu roditelja, koliko, u kojoj meri znači, učenici pohađaju, da li se oni osipaju, znači tu neku redovnost pohađanja i ne samo redovnost pohađanja, nego uopšte, znači jedno opšte stanje vezano za njihovo znanje, poznavanje i tako. Znači, nastavnici daju neke svoje procene. Tako da, to je ovaj deo što se tiče pripreme učenika. Ona se odvija tokom čitave školske godine. Inače, u zakonu stoji da postoji neki zakonski minimum koji su obavezne sve škole da realizuju u smislu te pripremne nastave. A drugi deo pitanja koji se odnosi na to da li mi pripremamo decu na to šta ih čeka, naravno da ih pripremamo. Ali vidite, o završnom ispitu uopšte u medijima govori se tada, naravno, kada je to aktuelno, dakle, mesec dana u najboljem slučaju pre, ali čak i ne. To je par dana oko završnog i posle završnog ispita. Naravno da se ta aktivnost ne realizuje tih par dana, niti mesec dana, niti godinu dana. Zapravo, završni ispit je ta neka mala matura. Što znači da se učenici pripremaju od prvog razreda, od kako uđu u školski sistem. Naravno, ne tako što prvaku kažemo vidiš ti ćeš polagati završni ispit. Ne mislim na to, ali to ide naravno postepeno. A naročito kada krenu u starije razrede, nastavnici su dužni da sve vreme kroz svoj rad na času upućuju učenike na to kakav je način polaganja, kakva su otprilike pitanja, ne u smislu šta će biti pitanje, nego prosto taj test, naročito kombinovani test, je test koji je, sada smo se mi navikli, a deci je to uvek prvi put, kada polažu, ali nije test koji traži klasično znanje u smislu reprodukcije. Nešto na što su negde njihovi roditelji naviknuti kroz svoje školovanje. Dakle, test je po nivoima, određeni zadaci jesu na nivou reprodukcije i traže faktičko znanje, ali postoji grupa zadataka koja zahteva određeno, znači, povezivanje, tako je, spremnost da se barata pojmovima, da se pojmovi povezuju. E, to je nešto na što treba da ih... Da, nešto na što oni treba da budu pripremani tokom čitavog, znači, svog školovanja, a naročito kada krenu u peti razred, šesti razred i kada počinju da izučavaju te predmete. Da. Tako da, dobro. To je to. Dobro. Tanja, da vas pitam, malo pre ste pomenuli da je manji broj đaka nego što ima mesta u celoj Srbiji. To se iz godine u godinu smanjuje. Ima nekih pikova, retko se javlja da ima i povećanog broja. Kažete da su đaci zbog toga opušteni. A da li to prati i slabiji uspeh iz godine u godinu na tim prijemnim ispitima i, možemo reći, slabije znanje?
Pa pogledajte, prave se neka longitudinalna istraživanja koje radi Institut za pedagogiju i radi jedan institut za psihologiju. Znači, to su onako nacionalne istraživanja koje će trajati nekoliko godina, pa ćemo onda imati potpuno verifikovane, pouzdane rezultate. Ono što svi vidimo, to je užasno veliki broj Vukovaca i odličnih đaka i dece koje imaju sve petice. Divno bi bilo da je to zaista onako potkovano potpuno svim znanjem. Nekako smo svi u fazi da više brinemo o ocenama nego o suštinskom znanju. Tako da, što se tiče samih rezultata na ispitu, mi vidimo jednu nesrazmeru kada napravimo parametre. Postoje i programi koje je i Zavod za vrednovanje kvaliteta i za unapređenje obrazovanja i vaspitanja napravio, a to su ocene iz 6., 7. i 8. razreda i ocene na samom završnom ispitu. Upravo ovo što je koleginica Branislava rekla, ako vi radite sistemski na jedan način koji podrazumeva drugačiju metodologiju rada, drugačiji tip znanja, ako to negujete kod dece, da to nije više samo faktografsko znanje zasnovano na reprodukciji, nego pre svega na razumevanju i zaključivanju, nekako će ići i ta mogućnost povezivanja i transferisanja znanja. Da, neko se ide prema tome, onda vidimo da je sve manja vrednost, sve manja potreba za spremanjem prijemnog ispita. Da, onda to nije potrebno, to je samo jedna finalizacija. Znači, vi ne morate uopšte da spremate ispit što bi trebalo da bude tako. To jeste zamisao, idealna zamisao. Jeste to da je to jedna finalizacija koja je čak i programski. Vi u osmom razredu imate jako veliki broj časova koji se odnosi na samo rekapitulaciju gradiva iz osnovne škole. Usto imate i one dodatne zbirke. Tako je, jedna rekapitulacija, jedno zaokruživanje, jedno vraćanje iz te dugoročne, sad opet u kratkoročnu memoriju, da može da bude upotrebljeno. Ali napravi se fama onog trenutka kada se postane svestan da ta znanja nisu kompletna. Znanje, učenje je kao, ja često pravim to poređenje, kao jedan zid gde ako vam izostane nekoliko cigli, vaš zid nije stabilan. Prema tome, to je onda i trenutak kada se odjedan put vidi gde su sve manjkavosti, gde su sve nedostaci, to izazove dodatnu uznemirenost, dodatnu anksioznost, dodatnu tremu i dodatnu potrebu, ajde sad da to nekako nadomestim. Ta znanja, prosto pošto sam proces pamćenja i zaboravljanja ima svoj biološko-fiziološki put, nikada nisu tako upotrebljiva to što se naknadno, ad hoc uči u trenutku, kao ono što ima, znanje ima tu osobinu kumulativnosti, ono što je vremenom i lagano sticano. Najavljuju da će uskoro biti i matura posle srednje škole ozbiljan test, kao što je već godinama u ozbiljnijim sistemima, da kažemo, kao što je recimo Engleska, Škotska, koje se računaju kao najozbiljnije zemlje u tom pogledu. Kad to možemo mi da očekujemo? Pa nama praktično je već za 2-3 godine, je li tako? Da, otprilike 3 godine. Znači, oni koji su prošle godine upisali, da, koji će sad biti druga godina, oni će imati tu klasičnu maturu i srednju stručnu maturu ili klasičnu gimnazijsku maturu koja će opredeljivati njihovu mogućnost za upis na fakultete ili eventualnu mogućnost za zapošljavanjem. Zato što po tom konceptu za deca koje, odnosno đaci koji završe gimnazije, su u stvari pripremljeni za studiranje. I to jeste negde jedna lagana diferencijacija ka tome da idemo ka interesovanjima i mogućnostima dece. To bi tako trebalo da bude možda čak i nešto ranije nego što je srednja škola i to apsolutno podrazumeva i reformu srednjih škola. Vi znate da je reforma gimnazija uveliko u toku i srednjih stručnih škola, ali sada su na red došle gimnazije, pre svega te prve godine gde se uvodi veliki broj izbornih predmeta i drugačiji način rada i projektna nastava, znači sve ono što nekako se nadovezuje na rad u osnovnoj školi. Gospođo Krasić, da li je po vama broj poena koje deca dobijaju iz škole pravilno izbaždaren? Je to taj 40% prema 60% ili bi po vama možda to trebalo da bude drugačije? Da vam kažem nešto po meni. To je sada već jedno prosto lično mišljenje. Ja nemam neke podatke ovako iz drugih zemalja, kako se radi i tako dalje. Čisto po meni, apsolutno nije sporan način baždarenja testa. I ne bih se ja toliko time bavila.
Više bih se bavila nekim, da kažem, po meni fundamentalnim stvarima, a one se pre svega odnose na to kako mi vaspitavamo našu decu, a ne kako mi učimo našu decu. Zašto to kažem? Zašto baš pomenjem ta dva termina? Zato što se učenje kolokvijalnom jeziku vezuje isključivo u najvećem broju slučajeva za nekakvo knjiško znanje. I imam utisak, kada ste me već pitali za moje lično mišljenje, pa da onda kažem i neki svoj lični utisak, da su se roditelji u tom procesu vaspitanja preterano usmerili na učenje u smislu sticanja knjiškog znanja. Dakle, na ocene. Na to... Što da kažemo, kratkotrajno znanje. Tako je, da. A da je reč vaspitanje negde prosto i polako iščezava iz srpskog jezika. Šta to u stvari znači vaspitati dete? Dakle, važno je da učenici imaju dobre ocene. Zašto? Jer te ocene su nekakvi poeni, a ti nekakvi poeni su 60% na nekakvom testu, a taj nekakav test je dalja ulaznica za nekakvu dalju svetlu budućnost. I sa 60 poena i sa 160 poena, ukoliko dete ne nosi odgovarajuće kapacitete za snalaženje uopšte u životu, ti poeni ostaće samo nešto što je na papiru. Dakle, zato ja kažem, ne bih se ja bavila time sada da li je 60 poena mnogo, da li možda treba manje, jer se možda ocene poklanjaju, možda je hiperprodukcija Vukovaca i tako dalje. Pa sad ajde da smanjimo te poene. Možemo se baviti i time, slažem se, ali kažem da je ono što je po meni važnije jeste da stavimo stvari na neki pravi kurs, a kurs je u stvari vaspitanje. Da vaspitanje nije stres u smislu da kažete ukoliko... Kažete vaspitanje, mislite da. Na kućno vaspitanje ili samo vaspitanje i u školi? Tako je, mislim uopšteno i na kućno vaspitanje i na vaspitanje. Ali bez kućno teško je da ima u školi. Mislim na kapacitet deteta da funkcioniše u svakodnevnom životu, da može da istrpi određenu frustraciju, da može, znači, da stvara, da podiže negde svoje pragove tolerancije, da bude tolerantno. Znači da ih ne razmazujemo previše. Tako je, kratko je, jasno rečeno, to je to. To je to. Ljiljana, vi? Pa ja se potpuno slažem, naravno. Meni čak i ako smeta, znate, ranije je naziv škole bio vaspitna obrazovna ustanova, a sada je obrazovna vaspitna. I osnovne i srednje, tek fakultet više nije vaspitan. Da, tako je. Time smo već nekako stavili odrednicu. Šta sada to znači? Ja bi i dalje vratila ono vaspitno obrazovno. Pa vratili bi, ali koliko mi kao prosvetni radnici možemo da ih vaspitamo ukoliko nam roditelji ne pomogu? Vidite, naravno da mi ne možemo to da... Moramo da imamo pomoć roditelja, tako? Ali nekako, apsolutno, moramo da imamo uključene, kompetentne, zainteresovane roditelje u sistem. Ali ako to i dalje kažemo, da je to stvar koja se takođe meri, i vidite, to jeste, sada ja razmišljam dok priča Branislava, nešto se prisjećam ishoda kako je to definisano. Tamo ima jedan jako veliki broj ishoda u mlađim razredima, recimo za predmet Svet oko nas, pa za srpski jezik. Posle stoji u starijim razredima koji upućuju na saradnju, na razumevanje sveta oko sebe. Ali negde, kroz mehanizme ocenjivanja, procenjivanja i vrednovanja, nigde ne uzimamo to. Uzimamo i dalje faktografsko znanje, koliko je činjenica, pročitanog teksta, urađenih zadataka, zavisi od predmeta. A ove, koji su definisani jasno, i dalje smo prepustili tome koliko je neki prosvetni radnik, učitelj, nastavnik, svejedno senzibilisan da prepozna, da izneguje, da da na značaju i da podigne taj nivo. U današnje vreme, kako je moguće, da li je moguće jednog prosvetnog radnika, nastavnika, profesora, svejedno u školi, zainteresovati da da sve od sebe? Pa znate kako, ja apsolutno verujem da da, jer nekako mislim da su ovo i talenti pored znanja. Da se ljudi rode da rade određene poslove. Znate, ja nekako verujem da mi je bio novac glavni motiv, ja nikad ne bih otišla u obrazovanje. Jer sam od uvek znala da to nije mesto gde se zarađuju neke pare. Ako mi je to motiv. Mislim, u našoj državi, o tome govorim. Nekako neka druga varijanta, to su ti uticaji i sve, naravno, to ja sad ne kažem da ne treba da budu bolje nagrađeni prosvetni radnici, to ni u snu nisam pomislila.
treba da budu bolje vrednovani. Ne samo kroz materijalno, da se više veruje njihovom sudu, njihovom znanju, da im se da na moći, da ne bude kad nastavnik, učitelj svejedno izgrdi dete, a dete dođe i tuži se mami, da mama sutradan doleti ili tata svejedno, da tuži učitelje, nego da kaže sram te bilo, tako i trebalo. Kao što je nekad bilo, tako. I da negde budemo na istim talasima. Vidite, to je to. Ja se pre za to zalažem. Naravno, divno bi bilo i da su nam plate bolje, ali to bi valjda došlo samo po sebi, jer u tim dobro razvijenim sistemima ljudi biraju profesiju zato što je ona ugledna. Ne samo zato što je najplaćenija, nego je ugledna. Znači, ti imaš nekakav integritet. Kod nas se gleda kad se kaže da je neko u obrazovanju, prosvetni radnik, jedan veliki broj ljudi, samo što izjavi saučešće zbog toga što radite u obrazovnom sistemu. Otprilike dotle dolazimo. Idemo na kratku marketinšku pauzu, brzo se vraćamo u studiju. Ostanite sa nama. Evo nas nazad, govorimo o obrazovanju. Naši i vaši gosti, da kažemo, večeras su dva psihologa i psihološkinja, sad kako to mora da se porodu, da ne bi bili, da moramo da pogađamo i rod, znači psihološkinje iz škole Radoje Domanović, to je Ljiljana Tošić-Radovanović, iz škole Dositej Obradović, to je ova škola kod Starog groblja, kod nas u Komšiluku, najbliža osnovna škola, gospođa Krasić, Branislava Krasić. Još jednom vam se zahvaljujem što ste došli, što ste izdvojili vreme da nam pomognete u ovom razgovoru, da mi pomognemo i roditeljima, da drugačije počnemo da razmišljamo, da promenimo nešto. Branislava, recite mi, malo pre smo dotakli tu temu da nekad i sad, da je nekad bilo više poštovanja prema profesorima, da su se profesori drugačije ophodili prema deci i deca prema profesorima. Da li to znači da smo mi sada na nekom toboganu koji ide strmoglavo na dole u ovom pogledu ili se to svuda tako menja? Mislite da li se menja uopšte u svetu? U svetu, na to mislim, ili je to kod nas takva situacija? Dakle, ovako, prosvetni sistem je naravno sistem koji je živ. U kom smislu živ? U tom smislu što on treba da se prilagođava svojim, da kažem, klijentima, a naši klijenti su deca. Kako se menjaju uslovi života, tako se menjaju uslovi u porodici, tako se na neki način menjaju i deca. Menjaju deca. U psihološkom smislu svakako ne. Dakle, ona prolaze kroz te iste faze i kroz te iste stadijume i tako dalje, ali prosto različite ti prohtevi bivaju drugačiji. Znači, nekada niste mogli da imate određene prohteve zato što apsolutno to nije postojalo, a ono što ne postoji, dakle, toga jednostavno i nema. Mislite i na čovek je, naravno, i deca vole da budu na neki način u centru pažnje, vole da se istaknu. To su normalne, tako, potrebe svih nas, a naročito dece, ali sada vi za to imate i određene mogućnosti. Dakle, hoću da kažem da u psihološkom smislu deca se ne menjaju, ali samim u smislu nekakvog njihovog razvoja, ali samim tim što je spoljašnji uticaj drugačiji, oni dobijaju i nekakve drugačije želje, tendencije itd. U tom smislu, naravno da ovaj sistem koji upravo sa njima radi mora da se njima prilagođava. Šta to znači? To znači, nekada je znanje bilo teško steći. U kom smislu? Prosto bilo je teško nabaviti knjige. Nije svako mogao da ima knjigu. Knjiga je bila skupa. Niste imali odgovor na svako pitanje. Nije postojao odgovor na svako pitanje. Ono što se dešava danas jeste da je znanje dostupno. Znači, svako ima kompjuter, tablet ili, ako nema, biblioteka je opremljena time, može da ode u biblioteku pa da tamo nađe. Dakle, znanje je dostupno. E sada, o čemu se tu radi? Ono što je meni žao i što bih želala sada da naglasim,
da li treba da se menja sistem? Da. I on se menja u smislu dobro. Znači, sada je znanje nešto što je dostupno i nećemo više sada težiti tom reproduktivnom znanju, odnosno faktorisanju nekakvih činjenica u glavi. Zašto? Jer činjenice imamo, možemo da dođemo do njih, nego mi hoćemo da učimo učenike nečemu drugom, a to je da kod njih razvijamo tu volju, motivaciju, da oni samostalno uče, da umeju da povezuju činjenice, da umeju da barataju činjenicama. Znači, od samog znanja idemo ka nekakvom više umenju. Znači, da oni umeju nešto. E sada, u celoj toj traci... Umeju da se snalaze. Da, umeju da se snađu. Znači, ne samo, eto, ja sada to znam pa šta, nego da jednostavno sada ja imam neku temu i ja sada tu mogu da povežem i tako dalje. Zašto? Zato što je na neki način znanje u onom starinskom smislu reči deplasirano. Šta to znači? Znači, ranije je to što imam u glavi, to ja imam, ti nemaš, zato što ti prosto možda nisi imao mogućnosti da dođeš do toga, kažem, nije bilo toliko izvora, a sada izvor je tu i samo hteti znači moći. Znači, ako ja hoću da dođem do znanja, ja ću doći jer svakako uslovi za to postoje. Međutim, ono što bih ja želela da kažem, da u toj nekakvoj trci za istraživačkim razmišljanjem, za naravno tim umenjem, odnosno povezivanjem činjenica i tako dalje, mi smo znanje previše po meni degradirali. Šta to znači? Nema povezivanja činjenica bez faktičkog znanja. Ja to želim da kažem. Ukoliko ste vi lekar, ukoliko vi u glavi nemate određene činjenice, vi nemate vremena da idete na internet pred operaciju pa da gledate kako ćete i šta ćete. Dakle, ne smemo pomeriti stvari od nekakve suštine. Znači, to što je sistem rekao da treba učenik da se bavi istraživačkim radom, da treba da neguje istraživački pristup, da treba da funkcioniše u grupi, da treba da povezuje stvari, ne znači da on ne treba da ima faktičko znanje. Faktičko znanje je i dalje baza svega, jer bez njega povezivanja nema. E, sada smo mi tu na jednoj drugoj temi, a to je kako prevariti, da kažem, sistem. Ako sada učenici, recimo, od osnovne škole non stop pišu nekakve seminarske radove, između ostalog, zato da bi, jel tako, negovali to istraživačko mišljenje, da bi oni sami tamo povezivali, u teoriji da. U praksi, recimo, ja sam završila gimnaziju, nakon toga filozofski fakultet, u svom životu napisala sam ne više od 5 seminarskih radova. Kroz celo to, dakle, moje školovanje. Ali nekada kada ste pisali seminarski rad, vi ste imali tu knjigu, pa ste morali prvo da pročitate. Ne možete da prepisujete nešto što nema veze sa temom. Znači, iščitate sve, pa vidite šta ima veze sa temom, pa to. Danas, seminarski rad koji u teorijskom smislu, da, nego je istraživačko mišljenje, jer vi ćete otići na internet pa ćete naći, se pretvara u nešto što se zove copy-paste mehanizam, a ne istraživačko mišljenje. Vi vidite sliku, znači to je ta oblast, pa sigurno to, gde deca stavljaju te svoje, da kažem, nekakve projekte i nekakve svoje prezentacije, stvari koje vrlo teško umeju i da izgovore, a kamoli da ih oni razumeju. Dakle, mi u toj trci da negujemo istraživačko mišljenje, protiv čega ja, dakle, nemam ništa protiv, ali čisto hoću da uputim na nekakav poredak i tog stvari, vrlo često dođemo do momenta gde je taj sistem prevaren na neki način, da nastavnik, evo to ja sam dao, ja sam upotrebio tu metodu, ja sam dao učenici, pa da rade u grupnom radu, jer grupni rad i tekako, evo tako, ima pozitivne efekte na raznim drugim poljima, osim samog znanja, da se on uklopi, tako dalje, tako dalje. Ja sam dao to i ja sam time svoj posao završio. Ne, oni su prevarili sistem. Oni su išli copy-paste, od istraživačkog rada nema ništa, a faktičko znanje ostaje krhko i ostaje slabo. Pa evo, to je još krenulo i ranije. Ja dok sam studirao, isto nama su dozvoljavali na pojedinim predmetima 4 sata, recimo, pismeni zadatak. Dozvoljena je sva literatura. Ali ako vi niste u priči, ako nemate to faktičko znanje, vi nećete moći ni da upotrebite literaturu. Sad je stvar da li ste vi naučeni da prekopirate sa interneta ili ste naučeni. Sada kaže, mi negujemo to istraživačko mišljenje, a funkcionalna nepismenost u pogledu razumevanja srpskog jezika pada. O tome svi govore. Deca ne razumeju pročitani tekst, mehanički čitaju, ne mogu da izvuku poentu i tako dalje. Gospođo Tošić,
Evo, jako interesantno. Ko želi, ko je slušao, ko želi da čuje, mogu je da čuje mnogo toga, sada što je vaša koleginica ispričala. Interesuje me, ajde to faktičko znanje, to svako mora da stekne, to su neke osnove koje moraju deca da nauče. Da li naše ministarstvo dovoljno brzo menja i donosi te promene i to faktičko znanje mora da se menja, tako? I ono je sklono promenama. Da li naš sistem dovoljno brzo prati razvoj tehnologije? Ne, nijedan sistem. Ne samo tehnologije, nego i uopšte. Nijedan sistem. Ovo je jedan jako glomazan sistem. Mi savršeniji od našeg ne prati dovoljno brzo tehnologiju, naš pogotovo, mi u svemu kaskamo. Tako da, ne, ja se nikako ne bih složila da mi brzo pratimo. Ali nevolja je u sledećem, što mi od tih potreba za improvizacijom, znači da uzmemo od svega pomalo, da uzmemo malo onog starinskog, pa da malo ličimo na tradicionalno, pa da uzmemo malo novog, pa da ličimo na moderno, zapravo napravimo jedno zamešateljstvo koje samo napravi jednu zbrku. Jako dugo je bio nastavnik, učitelj, predavač, kako god, jedini izvor znanja. To je bilo i tu je onda on bio centar i deca su bila relativno isključena. Pošto je to doba prošlo odavno, mislim, naravno podrazumeva se da nastavnik i učitelj zna više od svojih učenika, mislim u tom smislu, ali nije jedini izvor znanja, a znamo da znanje može da se stekne samo ako ga lično praktikujemo, a ne samo ako ga slušamo od drugih, jer to onda nije prosto aktivno učenje. Otud ta ideja da bude više grupnog rada, više time i sa vrlo jasnim instrukcijama i preciznim stvarima kako se to i meri i uključenost i upravo to da ne bude ovakvih zloupotreba o kojima je Branislava već govorila. Nevolja je onda gde mi smo instant, mi uzmemo od svega pomalo i ništa ne proverimo do kraja. Mi damo deci istraživačke zadatke, ali ih ne proverimo da li su zaista oni istražili ili su neke mame, tate, bake, deke, kogod iz komšiluka to završili umjesto njih. Mi damo grupni rad, a pritom ne vidimo efekte grupnog rada u smislu ko je koliko bio uključen, na koji način, ko ima kakvu ulogu u timu, a to su sve jako dobro poznate stvari, ništa to nije novo i toliko inovativno. To samo traži tu vrstu znanja i drugačiji stepen promišljenje na taj način. Prema tome, odgovor da li mi idemo toliko brzo, ne mi, nijedan sistem ne prati više, čak i ovi najrazvijenjeniji, ranije se smatralo da je u Evropi finski sistem najrazvijeniji, on jeste nekako za Evropu i dalje, ali sada zaista Azijati nas, Evropljani su u tom smislu prevazišli i oni zaista uče mnogo brže i na mnogo drugačiji način. Upravo na ovo, znači aktivno uključivanje, strogi kriterijumi provere. Meni to nedostaje u našem sistemu. Nisam ja neko ko bi zagovarao strogoću u smislu ajde da deca mrzi i ne vole školu. Šta je to što bi, dajte da približimo našim gledaocima, šta bi to promenili? Šta bi to trebalo, šta bi to bilo obavezno i šta bi to vi strogo kontrolisali? Ja bi kontrolisala dečiji rad. Sticanje kog vrsta znanja? Bilo kog znanja koje je dečije, ali zaista dečije. Znači ono što se stekne na času, ono što ja ili drugi izvori, enciklopedije, internet, knjige, sve bude dostupno. I sad je stvarno sve dostupno. Zašto to ne bi bili svi izvori koji su svi tu na stolu, učionici, gde dete jedno može da uči iz računara, jedno iz enciklopedije, jedno iz nekih različitih udžbenika, ne samo jednog za koji smo se opredelili, jedno iz časopisa. Jedno, time što će da razgovara o nekoj temi sa nekom ličnošću koja je u tome ekspert. Pa da onda donesemo i vidimo ko je šta naučio, da onda nastavnik, učitelj malo doda o tome, da to integriše sva ta znanja i da proverimo šta su poneli. Zaista postoje mogućnosti i načini, to ništa nije, nikakva rupa na saksi, to se radi u svim uspešnim sistemima, da se mere efekti svakog časa. Meni to nedostaje u sistemu. Pazite, to što su časovi održani, zapisani, bili ljudi na nastavi, bila deca, ništa ne znači. Nastava nije jednako učenje. Da bi se učenje dogodilo, pored ovoga što dete mora da ima određene sposobnosti za učenje i određenu motivaciju da to radi, mora da bude jako mnogo različitih metoda. Ja sam završila prošle godine
u našoj školi radila sam jedno veliko akcijno istraživanje, upravo za potrebu unapređenja nastave, o tome koji su dominantni stilovi učenja kod naših učenika starijih razreda, doduše uključila sam i četvrti razred. Znači četvrti, peti, šesti, sedmi i osmi. I onda kad vi napravite pregled, statistiku, evo ja sad govorim o tome što sam ja istražila, vi vidite da jedan veliki broj učenika uči na način koji nije dopušten u školi. A to je taj takozvani kinestetički tip učenja koji podrazumeva učenje u pokretu, učenje uz radnju, učenje uz probanje određenih stvari, da li je to eksperiment, da li je to, ne znam, u srpskom jeziku, u stranim jezicima, neka dramatizacija, neko čitanje, negde gde ja moram da imam i pokrete, ne moram samo da slušam i da gledam. Šta ćemo sa tim brojem učenika? To nije mali broj učenika. Ako mi pravilima ponašanja definišemo da mi moramo da sedimo pravo, da gledamo, da niko ne sme da progovori, da ništa ne sme da kaže, ili ako to zanemarimo, pa onda to da onaj haos, znate, pa onda ne čujete, imamo mi situacije kad vam se čini da nema profesor, da nema profesor u odeljenju, mislim, to nije radna atmosfera. Tačno se zna šta je to, koje je ta, e sad, te suptilna ta znanja, te fine mirođije u začinima i u kuvanju zvanom učenje treba da proseduje prosvetni radnik. I da ume da ih prenese đaku, to je naj, znate. Ako ih on ima, nemamo li ništa od toga što ih on ima. Naravno, ako on ne zna da ih prenese, tako je. On nije profesor. I tu je najveći umeć, jer svako od nas učići svoje nauke koje je šta učio je imao jedan veliki dijapazon raznoraznih znanja. Ono što koristim, ja to često kažem na seminarima u radu sa svojim đacima, pa verujem ni 5-10% od znanja koje imate da ne koristite u tom radu. Ali šta vam je potrebno? Jako dobar pedagoško-psihološki pristup, poznavanje metodologije rada, didaktike, u smislu da znate da prilagodite, da prepoznate. To su neke veštine koje malo izostaju kod naših ljudi. Mislim da se to neko rađa sa tim. A da neko i da hoće ne može da nauči. Slažem se, zato postoje nastavnički fakulteti u ovim uspešnim sistemima o kojima govorimo. Vi se pripremate za profesiju nastavnika učitelja. Mislim, kad kažem nastavnika, mislim na sve predavače. Kod nas vi idete da studirate, ne znam, psihologiju, da pričamo o našem zanimanju, ja i mi možemo da radimo na jedno 150 različitih mesta. A ne pripremamo se da budemo profesori psihologije. Naša nauka je specifična, pa kroz sadržaj nauke to znamo, ali ajde da uzmemo fiziku, hemiju. Vi možete da radite u Vinči i da radite u osnovnoj školi. E pa ne, potrebna su potpuno drugačije znanja. Tu je nekako ključ. Pitanje je da li naš sistem brzo prati tu reformu. Možda on je ne prati brzo u smislu nekakvih, nečega što je postigao, u smislu nekakvih ishoda, ali u smislu koliko se brzo određene stvari uvode, u tom smislu veoma brzo. Dakle, stvari se uvode danas, malte ne za sutra. Malo sada karikiram stvari, ali skoro da je tako. Kao što su, naravno, deca živa bića, ne smemo zaboraviti da i sa tom decom ne rade računari, već takođe rade živa bića. I da ti ljudi koji su određeno vreme funkcionisali na određeni način i prema određenim pravilima, ne mogu ni na kakav i ni na čiji klik da odjednom u potpunosti promene svoju vizuru. To je psihološki nemoguće. Tako da, to je nešto što smo mi prosto prenebregli, da postoji veliki uticaj. Znači, ja koliko vas razumem, znači, čovjek ne može toliko brzo da se prilagođava ovako brzom razvoju. Tako je, i to su onako nerealna očekivanja. Kako da prevaziđemo taj problem? Upornošću i onime da ono što se uradi bude urađeno adekvatno. Da ono što se uradi bude zaista urađeno. Pa onda stepenik po stepenik. Jedna po jedna stvar. Na pitanje sa početka ove emisije, da li su učenici doživjeli stres kada je došlo do pomeranja iz matematike? Lilja je lepo objasnila da je to individualna kategorija. Dakle, stres je individualna kategorija. Nešto što je za vas stres, za mene možda nije. I nešto što je za mene stres, vas možda baš briga za to. Dakle, nije pitanje na toj ravni da li je neka individua teško podnela. Kao što je Lilja lepo rekla, tu smo mi u školi da im to prosto vidimo ko kako reaguje, tu su njihovi roditelji i tako dalje. Stvar je sistemske prirode,
a to je da li je nešto što smo te učili ovde, svi mi, a ti imaš 15 nastavnika, stručne saradnike, direktore i tako dalje, da je nekakva kruna tvog, da kažem, rada, da je to prosto vreme i mesto kada treba da pokažeš i nikada nismo doveli sistem u pitanje, šta se dešava u momentu kada ti kao jedno mlado biće vidiš da je u stvari baš ono što nije dovedeno u pitanje u stvari bilo pod znakom pitanja. Koja je poruka koju mlado biće izvlači iz toga? Po meni je to bitnije pitanje nego da li je neki pojedinac bio pod stresom. Neki pojedinac da. A neko se baš smejao i rekao, super, taman, imam sada učiću ili ići ću sa drugarima da igram igrice, da, imam sada drugačije, vreme. Drugačije se shvate. Idemo na još jednu kratku pauzu, brzo se vraćamo u studiju. Evo nas nazad, nastavljamo priču o našim najmlađima, našoj deci, o njihovim problemima, o rešenjima za njihove probleme i o njihovom vaspitanju, školovanju. Gospođo Tošić, malo pre ste pomenuli da je neophodna motivacija kod dece. Kako na pravi način motivisati decu da uče nešto što već za godinu, dve će biti zastarelo? E, vidite, zapravo, da li mi možemo bilo koga da motivišemo? Ja ću malo preformulisati vaše pitanje. Recim. Obzirom da je motivacija ide iz nagonskog dela naše ličnosti, iz nagona za voljom, motivacija nije stvar koju nekome možemo da damo ili ne damo. Učenje da, možete vi meni ili ja vas nečemu da podučim, ali ne da vam dam motivaciju. Motivaciju imate ili nemate, ali ja mogu svojim postupanjem... Slušajte, ali ipak kažu da ima ljudi koji znaju to. Da, da, evo sad ću upravo to reći. Ja mogu svojim postupanjem da podignem vaš nivo energije koji imate ili da to zovemo motivacijom. Da budete motivator. U tom smislu da budete motivator, znači da negde ulijete malo veru, poštovanje. A šta je to? Pošto je to ovaj deo koji ide iz emocije. To je stariji sistem u čoveka nego što je kognicija, nego što je znanje. Prosto ranije nastaje. To ide isključivo iz osjećanja prijatnosti ili neprijatnosti. Ako ste vi u atmosferi gde osjećate prijatnost zato što osjećate da ste prihvaćeni, da je neko prema vama dobronameren, da hoće da vam nešto da, pokaže, govorim sad o školskim prilikama, vi ćete naravno pre da se osetite uvaženo i tako dalje, da pripadate vršnjačkoj grupi. Zamislite osobu, dete koje je izolovano, koje je možda u nekoj situaciji potpuno deprivisano zbog socijalnih uslova, fizioloških uslova, bolesti, znanja. Osjeća izolaciju, osjeća isključenost, a vi tražite od njega ili ja da nešto uči. Nema nikakve šanse. Znači, da bismo došli do učenja, imamo jednog jako dobrog teoretičara, Abrahama Maslova, koji govori o hijerarhiji ljudskih potreba. Učenje je tek na nekom četvrtom, petom mestu, da bismo do njega došli, sve ispod toga mora da bude zadovoljeno. Fiziološke potrebe, potrebe za sigurnošću i bezbednošću, za pripadanjem, za uvažavanjem, pa onda govorimo o učenju. Znate kako, treba čuti to, ali mnogi ljudi kod nas nekako, ajde Branislava, možete vidjeti mi odgovorite, odbijaju da shvate da je temelj svega u stvari to što se nalazi u nama. A nekako gledaju suviše materijalno na sve. Ovo je materijalno društvo, potrošačko društvo. Da, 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 ali ne može tako. Evo sada je vaša koleginica rekla da šta sve treba da bude zadovoljeno, da bi mi imali neki temelj na kome bi mogli da zidamo i motivaciju i znanje. Tako je, jeste. A ljudi mnogo gledaju drugačije. Gledaju crno-belo, gledaju to bez osvrta na društvene, kao da društvene nauke recimo ne postoje, kao da jednostavno nema ih. Da. Nauka je prirodna nauka, ostalo nema veze. Da, da, da. Tu mnogo grešaka ima. Kako to da približimo ljudi? Da, ovako. Zbog dece naše, ne zbog nas, ajde, mi smo već... Da. To smo što smo, da. Da, da. E pa sada ovako, to je ovako, kratko je pitanje, ali odgovor je dosta kompleksan. Jeste. Ovako, pre svega,
Rekli ste, otpisuju društvene nauke. Tu, naravno, barem kod nas, jasna je stvar, prevashodno je to finansijski moment u smislu da, ovo što je Lija rekla, da sam želala novac, ne bih upisala, da ne bih bila u prosveti. E sada, šta je suština? Uvođenje informacionih tehnologija u školu. A da li je to suština ili forma? To je forma. Dakle, kompjuter je sredstvo kojim možete da uradite određene stvari. Biti inženjer ne znači umeti da baratate kompjuterom, već šta? Imati u glavi nešto što možete da prenesete na to sredstvo. Dakle... Samo ime inženjer, kada prevedete, znate koren reči. Da, da. Znači, nema veze s računarima. Tako je, nema veze sa računarima. Dakle, uvođenjem, rekli ste, kada nemamo dovoljno, kako naterati decu da uče, ako već će to znanje biti prevaziđeno, zavisi šta će biti prevaziđeno. Definitivno da postulati određeni iz fizike, hemije, psihologije neće biti prevaziđeni. Znači, naravno, nešto što je nauka... Razvoj je mnogo brz. E, tu smo... Tako da hoću da kažem, recimo, šta je to? A šta je suština? Za 10 godina... E, vidite, to hoću da kažem. 90% zanimanja koje danas imamo neće postojati. Ali tu smo na temi šta je forma, a šta je suština. Ako učimo decu onome što je suština. Forma nije važna. Da li ću ja, kao inženjer, crtati šemu na milimetarskom papiru ili ću tu istu šemu uraditi u računaru. Stvar je mog znanja. Razumete? Dakle, odvojimo formu od suštine. Ovde, sada se vraćam na vaše pitanje, nisam ga zaboravila, evo morala sam da malo napravim uvod, a to je da li je društvo materialističko, da li smo previše usmereni ka nekakvom cilju, a prosto zanemarujemo ono što bi se reklo zadatak, odnosno zanemarujemo sam taj proces. Da, zašto? Zato što smo vrlo često stavili formu ispred suštine. I to se radi u obrazovanju. Uvođenjem kompjutera mi ćemo sada, znači problem je sa zadašnjim ispitom, ali kada ga budu polagali na kompjuteru, e, onda će kompjuter da reši stvari. Znači, neće rešiti kompjuter stvari. Rešit će ovo o čemu smo, eto, koliko toliko u ovoj emisiji govorili ili smo barem probali da nešto kažemo, a to je prosto usmeravati decu na samostalan i grupni rad, ali na ličnu odgovornost. Znači, i u grupnom radu odgovornost je individualna. Zadatak, postignuće je grupno, a odgovornost je individualna. Dakle, usmeravati našu decu na lični rad, na lični trud i na ličnu odgovornost. E, to je negde malo skrajnuto, zanemareno u smislu svega ovoga o čemu smo do sada govorili. Kako? Evo, moja misija toliko traje. Meni je stvarno bilo zadovoljstvo da razgovaram s vama, ali mogu bi još sigurno na 2 sata. Jako je zanimljiva tema i neiscrpna. Nadam se da ćemo se videti opet, da ispričamo neku još nešto o ovoj interesantnoj temi. Još jednom ću vam se zahvaliti što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Hvala. Vama, poštovani gledalci, hvala što pratite naš kanal. Sljedećeg utorka u isto vreme na istom mestu svakako neka interesantna tema i naravno adekvatni gosti. Prijetno.